nadam se da ste spremni za još jedan video. Danas sam ponovo spremila priču iz mog ličnog iskustva i sigurna sam da će vam ova tematika biti jako interesantna i jako korisna. Radi se o tome kako da naučimo da kažemo jednu reč koja je jako kratka, koja deluje jako jednostavno, ali koja se možda najteže izgovara. I onog trenutka kada naučimo da izgovaramo, naš život se zaista menja iz korena. U pitanju je reč ne. I sami znate koliko zapravo ova reč može da povuče promenu u vašem životu, koliko puta ste želeli da kažete ne, ali to niste učinili i koliko puta bi vam bilo lakše i koliko puta biste ostali dosadni sebi ako biste naučili da kažete tu reč. Ja sam ovo naučila na najteži mogući način. Dakle, dozvolila sam sebi da dođem do one situacije kada sam zaista prestala da vladam kako svojim vremenom, tako i svojim životom i svojom energijom i to je bio presudni i ključni moment kada sam naučila i kada sam odlučila da počnem da govorim reč ne. Oduvek sam bila, to sam već spominjala i u ranijim videima, neko ko je uvek svima dostupan, neko ko voli da se druži, ko generalno ima tendenciju ka davanju i kao takva zaista sam uvek bila magnet za takozvane energetske vampire i za sve one ljude koji dođu, koji pričaju sa vama, koji prosto traže neko vaše vreme, vašu energiju i na kraju kada izvuku sve to iz vas, odu onako potpuno napunjeni i puni snage, a vi ostanete kao isceđena krpa. Ja sam u svom životu ovakvih situacija imala bukvalno mali milion, što privatno, što poslovno i sada kada raščlanim sve, shvatam da je ta moja potreba da svima izađem u susret i da im budem tu dostupna, zapravo dolazila od te same potrebe da im se dopadnem i da me vole i negde sam verovala da sam tako bolja osoba. To naravno, apsolutno ništa od toga nije istinito, niti je bilo što od toga tačno, ali meni u tom trenutku zaista bilo jako bitno da se dopadnem ljudima. To je bio neki period kada sam bila onako još uvek nesigurna u sebe, kada još uvek sam se tražila i kada nisam nalazila taj neki čvrst oslonac u sebi. Dakle, prva i osnovna stvar kako da shvatite da li ste skloni ka tome da ljudima govorite da i onda kada mislite ne, zapravo je da li oslonac unutrašnji tražite u sebi ili tražite u drugima. Ljudi koji traže oslonac u drugima, to su ljudi koji imaju ogromnu želju da se dopadnu, ogromnu želju da se slažu sa svakim sa kim dođu u komunikaciju i da taj neko o njima misli dobro. Naravno, tako nešto je nemoguće i sve što dobijate jeste upravo to da budete osoba koja nema nikakvu kontrolu nad sopstvenim životom, nad sopstvenim vremenom itd. Nešto duva. Ono što me je nateralo da se negde preispitam i da zaista stavim prst na čelo i da kažem hej, ti ne radiš stvari kako treba, bio je taj konstantni premor, taj konstantni osjećaj iscrpljenosti, nedostatka energije i zapravo ti ljudi kojima sam se ja toliko davala na tacni, nikada to nisu znali da cene. I to je normalno, zato što naša vibracija je negde ono što je osnova svega i što negde i privlači ljude u naš život i što privlači njihov odnos prema nama. Tako da samim tim što ste vi neko ko nema kontrolu nad sopstvenim vremenom, ko nema kontrolu nad sobom, ko ne ume da odbije stvari koje ne želi, privlačite ljude koji takođe ne žele da poštuju vaše vreme, takođe ne žele da poštuju vaše pravo na izbor itd. Tako da ukoliko ne umete da kažete ne stvarima koje ne želite, ukoliko ne umete da ih odbijete, naprosto ćete ih dobijati sve više i prihvatat ćete u svoj svet i u svoj život sve više situacije koje vam se ne dopadaju dok ne dođete do situacije u kakvu sam došla ja, a to je da se okrenete oko sebe i da shvatite da vaš život izgleda totalno drugačije od onoga što biste vi želeli, da provodite vreme sa ljudima koji vam ne prijaju, da radite stvari koje ne želite i koje za vas lično nemaju značaj i da se onda zapitate ko je tu lud. I u prijateljstvima, i u vezama, i na poslovnom planu sam doživljavala ovakve situacije. Dakle, milion puta mi se desilo da mi se recimo negde ne izlazi, da mi se nešto ne radi, da mi se radi nešto drugo, da mi se negde ne putuje, a da sam povlađivala većini. U vezama takođe i učinila sam ustupke koje sada iz ove perspektive nikada ne bih učinila zato što naprosto to nisu bile stvari koje sam ja želela, niti koje su mi u tom trenutku prijale. U poslovnom smislu
smislu takođe. Vrlo često sam bila sklona da prihvatim neke ponude za koje sam osjećala da ne treba, iz kog god razloga, dakle, da li da prosto nisu na neki način na mom nivou, da li prosto da nisu nešto što bih ja želela, što mi u tom trenutku odgovara i ide u korist, ali sam to radila verujući da ću se tako možda toj nekoj osobi dopasti, da će ona biti naklonjenija meni i prosto shvatila sam da ja imam tu potrebu, tu veliku potrebu da se dopadnem ljudima, u čemu nema ničeg lošeg, naravno svi mi želimo da se dopadnemo, ali ima lošeg u onom trenutku kada shvatite da to dopasti se drugima postaje prioritet, da više nije prioritet ja želim ovo, meni prija ovo, ja hoću da moj život izgleda ovako, nego da li drugi to odobravaju, šta će drugi reći. I tada smo samo na korak od onoga da svoj život prosto organizujemo u skladu sa tim šta verujemo da drugi očekuju. Mi naprotiv čak ni ne znamo često šta drugi žele, niti šta oni misle, niti je to njima bitno preterano, ali mi pretpostavljajući šta oni očekuju od nas, kreiramo svoj život, ulazimo u različite odnose, ulazimo u različite životne situacije itd. Onog trenutka kada sam odlučila da uvežbam kako da ljudima govorim ne za stvari koje ne želim, shvatila sam koliko zapravo to i nije jednostavno. Dakle, prvi i osnovni korak jeste da kada rešite da radite na tome, ne morate u startu čak ni govoriti uvek ne, ali naprosto budite budni, budite prisutni i budite svesni kada to govorite da, a mislite ne. Sama ta svest je u početku dovoljna kako biste krenuli da razmatrate i da nalazite prave razloge zašto je tako. Dakle, meni se u toj prvoj fazi dešavalo da mi ljudi nešto traže, da nešto očekuju od mene i da ja kažem u redu, ali bila bih svesna, aha, ja ovo sada radim zato što ja imam potrebu da se tom nekom drugom dopadnem, zato što ne verujem dovoljno u sebe, zato što imam želju da me drugi ljudi vole, iako sam svesna da sam samo ja ta koja sebi može pružiti ljubav, ali okej, trenutno još uvek nisam spremna da kažem tom nekom ne i ja ću ovo uraditi. I samim tim što radite to svesno, nećete biti toliko besni na sebe, nećete se osjećati toliko iskorišćeno. Jer negde dominantna emocija svih ljudi koji ne umeju da kažu ne, jeste da su stalno iskorišćeni i zapravo su stalno besni na te druge ljude koji možda i nisu svesni. Neki ljudi naprosto traže nešto od vas ni ne očekujući da vi morate da pristanete, ali taj vaš unutrašnji poriv koji vas tera da pristajete, natera vas da kažete da, a onda budete besni na tu drugu osobu zato što ste vi pristali. Zapravo, jedina osoba na koju eventualno možete da budete besni jeste vi sami. Tako da meni je sama ta svesnost pomogla u smislu da ne razvijam bes, da se ne osjećam iskorišćeno i da budem prisutna i svesno da odlučujem da li ću reći da ili ne. Drugi korak, koji je možda bio najsmešniji, jeste što sam ja ne počela da izgovaram na sitnicama. Naučite da odbijate stvari, makar bile i sitnice, i naučite da prosto se zahvalite na nečemu. Dakle, ne mora to ne biti grubo, niti ono mora biti na bilo koji način znak da vi tog nekog odbijate. Dakle, to je takođe bitna stvar. Ne odbijate osobu, odbijate određeni postupak, određenu situaciju ili nešto što se od vas traži. Tako da, druga stvar koju sam počela da radim jeste da odbijem sitnice. Dakle, da li želiš kafu? Ne, hvala. Da li želiš da odemo do tog i tog tržnog centra? Ne, hvala. Ne, hvala, ne, hvala. I na kraju počnete zaista da se osjećate prijatno kada odbijete nešto što ne želite, bez obzira da li su u pitanju sitnice. Treća faza u celom ovom procesu jeste moment kada shvatite da možete da kažete ne, čak i onim situacijama u kojima znate da se od vas očekuje da kažete da, i situacijama gde možda čak i vaš zdrav razum kaže da trebalo bi da kažeš da, ali vi osjećate da ne želite to. Imate prosto neku vrstu intuicije, imate neku vrstu predosećaja, naprosto vaša duša i vaš razum nisu po pitanju neke odluke usaglašeni. Kada to naučite, onda ste zaista gospodar svog života, gospodar svoje stvarnosti, gospodar svog vremena. Meni se ovo najčešće dešavalo kada je reč o poslu i to se odvija ovako. Dakle, dobijate neku ponudu, recimo, koja po svim racionalnim parametrima jeste okej i treba da kažete da. Ali vama unutrašnji osjećaj govori da to nije za vas, da je to ne, naprosto ne osjećate da to želite, ili dobijete neku ponudu koja zadovoljava neki segment možda, ali vi se ne osjećate dobro u tome. Recimo, dobijete ponudu koja je dobra finansijski, ali vi smatrate da to što bi trebalo da uradite za tu finansijsku ponudu, jeli, nije nešto što biste želeli.
Ako tu naučite da budete svesni i da tu kažete ne, da poslušate taj svoj unutrašnji osjećaj, kao što sam naučila ja, tada zaista dobijate nešto što se zove integritet. I tada vaša vibracija postaje potpuno drugačija i ono što se dešava jeste ponovo jedan veliki paradoks, a to je da skoro i ne dobijate ponude na koje biste želeli da kažete ne. Vi tada imate apsolutnu mogućnost da birate šta ćete i kako ćete u svom životu i apsolutnu mogućnost da kažete ja ovo ne želim, ali da ni na koji način ne osjećate da time gubite naklonost neke osobe, već naprotiv. Tada ljudi čak i više počinju da vas cene kada shvate koliko vi cenite sebe, svoje vreme i svoj život. To je ona faza kada ste u potpunosti sjedinjeni sami sa sobom i meni je ta faza nešto najlepše. Ja sam ranije imala tendenciju da pristanem, kao što sam rekla, na stvari koje sam smatrala da mi ne priliče, koje sam smatrala da nisu nešto što bih ja želela, ali eto, trebalo bi, bilo bi okej da se ovaj ne naljuti, da se ovaj ne uvredi i tako dalje, ali ne. Verujte mi, nikada vi ne ispadnete tu niti dobri, niti vas neko zbog toga više voli, niti vas neko zbog toga više ceni. Niti ako je posao u pitanju, će vas neko zvati za nešto ukoliko ste vi prihvatili nešto što je bez veze i što smatrate da vam ne priliči, ali vam je bilo glupo da odbijete. Tako da, jako bitna stvar kod ovoga, kod ove reči ne, jeste što ona znači naš integritet, što ona znači naš stav, što ona znači ljubav prema sebi. Jer samo čovek koji voli sebe može da odbije drugoga, a da se ne osjeća ni malo uzdrmano, ni malo poljuljano i da ne dovodi u pitanje da li će ga taj drugi tada voleti ili ne. Ja sam sve ovo ovako prepričala u tri faze, ali zapravo kod mene su te tri faze trajale više godina i naravno da je to nešto što se uči. Naravno da svako od nas ima periode kada se ne osjeća dovoljno sigurno u sebe, kada mu treba potvrda sa strane i sve to normalno. Ono što ne valja jeste ako nam taj šablon i taj način razmišljanja ostanu i za u buduće. I ako stalno tražimo potvrdu od drugih, to je onda jako opasno i vodi nas u način života kakav ne želimo i vodi nas direktno u tuđi život. Dakle, živet ćemo tuđi život u sopstvenoj koži, što apsolutno sigurno sam niko od nas ne želi. Tako da ja vam predlažem ova tri koraka, meni su jako pomogla i zaista mogu da kažem da se osjećam fantastično i da mi je lepo kada kažem nekom ne, nije mi čak više ni neprijatno i zaista mogu da kažem da me ljudi od tada mnogo više cene, poštuju, a neki verovatno više i vole. Tako da toplo vam preporučujem, koliko god vam to bilo u nekom trenutku neprijatno, koliko god vam delovalo teško i nemoguće, krenite od malih koraka, krenite kao što sam krenula ja od toga da prvo budete svesni kada govorite da, a ne želite to i već to će povući čitav proces i lančano ćete prolaziti kroz ove faze, ali jako je bitno da to naučite jer je to jedna od ključnih stvari za srećan i ispunjen život. Ja se nadam da vam se ovaj moj video dopao. Naravno, šaljite mi i dalje nove predloge za teme, šaljite mi pitanja. Pratite me na mojoj stranici na Facebooku Pozitivna stvarnost. Pretplatite se na kanal ukoliko već niste, kako bi vam redovno stizala obaveštenja o svemu novom što snimam. Vidimo se jako brzo i ja vas ljubim puno.